ljudi, dobar dan. Kako ste mi vi danas? Ako ste dobro, onda okej. Ako ste loše, potrudite se da ste dobro i nadam se da će se ovaj put dobro nasmijati. Tako da, hajde mi, da ne dužim mnogo, ljudi igramo Dan the Man, nova igrica na kanalu. Ja igram već dugo, ali, pogodite šta, normalno. Nisam snimao zato što je mnogo, imate story mod, zato što je mnogo dugačka, tako da level je po jedno sat vremena, pola sata, tako da neću to da snimam. Snimat ću vam samo ovako kockanje kao sad, možda survival mod i weekly, ništa više. Znači, ljudi, ovo je weekly mod gdje radimo neke challenge, valjda nešto tako, ali to nećemo danas da radimo, to ćemo da radimo u nekom sljedećem videu. Zato mi idemo na survival. Opet mi nećemo da igramo survival mod, nego ćemo danas malo da se kockamo s ovim tokenima. Ovdje što vidite, ovim tokenima, tu. Što ovo? Jedan tiket dobiješ njega, 3 tiketa dobiješ njega, 3 nju, 6 nju, 6 nju, 6 njega, 6 njega, 6 njega, ovo nisam vidio, nema veze. Nego, danas se kockamo, a ove tokene dobijate kad igrate ovaj survival mod. Meni je za sada uključeno easy normal, tako da ajde da ne dužimo. Idemo da se kockamo. Prvi token. Kako se čuje kad ulazi. You got extra time power. Dobro, to je moć dok igrate. Da ćemo od nekom od sljedećih videa da pokažemo kao što sam rekao. Druga je 100 golda, ok. Idemo dalje, ljudi. Nadam se da ćemo da se napunimo golda. Ako iskreno se nadam. Još 100 golda može. Idemo dalje. Sad ono još 100 golda. Tiket! Tako je! Znao sam, čisto onako treše. To je bre, dobitak bre. Tako je. Svaka čast. Svaka čast, to je zbog vas, inače ne bi ovako sreće. Nikad u životu. Ajmo. Evo. Prc. Da imamo šta se desi i... Pardon. 100 goda, dobro. Aj, molim te. Gospodaru prstenova. 250 goda. Dobro. Ajmo. Frođe, pomogni. Ja si pomogao, hvala ti, neću još te zovem. Dan the Man, pomozi. Ti ne moraš, ko sad možda nam pomogne? Da, Superman može da nam pomogne. Superman! Shield power up, dobar. Hvala Superman, idemo sad na Batmana. Batman! Ajde Batman. I pras. Barzak power up, dobar. Onako pesnica i ja u trenutku izbružim pesnicu i malo kačim telefon, ništa potrebno. Idemo dalje. Play. Ne, nismo se pomolili. Ne verujem da ćemo da dobijemo nešto dobro, 100 golda, tačno. Sad se molimo, kako se zove ona, žena mačka. Catman, molimo se Catmanu, nema vezano za ženu mačku. Catman. 50 golda, ne volimo Catmana. Nikakvo gnu. Aj sada se... Winnie Pooh jede meda, dajte mi nešto dobro s mesta. Nešto koči. Ne volimo ni Winnie Pooh. Ajde, možda nam SpongeBob pomogne, molim te, SpongeBobe. Tresi se. Ne volimo ni volimo SpongeBob, ali ne. Sada Lignjoslov. Ajde Lignjoslov, ne očekujem dobro od tebe, ali opet. Dobar, volimo Lignjoslov. Da ima Patrika, šta će kaže? Patrik zvezda, plava na kamenu, pored SpongeBoba. Volimo i Patrika. I što mi radi telefonu što virbira. Idemo još jednom. Nada, ajde daj mi nešto dobro već. Koliko? 15-20 tokena sam istrošio. Samo onog dobro, bilo dobro. I pras. Shield power up. Može, a i ne mora.
Aj, sad. Daj neki tiket. Lej. Brm. Izgleda da smo dobili nešto. You got middle stage power up. Neću ni da se pitam šta je to. My god. Kome sad da se pomolimo? Inače ovo što čujete u pozadini, ovo, to je udara makazama. Ne mogu da vam objasnim kako. Složena situacija. Izletele mi, vrta sam ih, izletele mi pravu nogu. Šta bi mogli, kome sad da se pomolimo? Ajde Bogu, Bože pomozi. Ajde, pomozi. Evo ga, token ulazi. Pomozi! Nice, dobro. Sad se molimo braći Englezima. Kakva braća, sunce im poljubi. Znate uniformu. Izgleda da mi telefon pukao, nije pukao, nego crkva. To znam te da kažem. Pukao crkva, to je u mom jeziku jako nešto isto. Normalno, poruke mora stignu. Biš tamo, ja vam kažem, izbaciti iz grupe, vi nećete od svi. Smaj, šifrovanje, bravo za smišljenje grupe, imena grupe. Dobili ste jednu peticu kod mene. Jednu petku ste dobili kod mene, tako da, bravo. Da li je moguće da ništa nećemo da dobijemo ovih 30 i nešto? 35, 4 bilo, koliko? Nemam pojma. You got a 3 token. Nice. Idemo. I trese. Middle stage power up. Idemo dalje. Šta ćemo da dobijemo? Ajde, tresi se kuglo. Ovaj Pokemon Go. Dendoman Go. Imamo 13 tokena, dobro. Idemo ovaj Dendoman Go. I Pikachu, ajde, daj nešto dobro, Pikachu. Tako je, znao sam. To, 2 tiketa, ljudi, bam. Imamo ovog. Idemo dalje. Umalo sam. Što točno? Idemo dalje, ajde, trese. 50 gold. Loš. Idemo, posle ovog tokena idemo u top 10, što je, ako, bit će ekstra, dajde možda dobijemo još par, onako 250 to. 2 za ovog, nice! 2 za redom, kakav dobitak. Verujem da ništa više nećemo da dobijemo, tako da, demet. Ali opet, nikad ne znaš. 2 tiketa za ovog, što je nice! I kao da je puklo staklo, sad kad sam ovo peo. Dobro da sam u videu smanjio. Ali moći tiketi, brate mili, 3 za redom. Šta? Zezaš me? Mega, brate. Ajde 4, slavite me. Šta, što god, može. Idemo dalje, bam. Ajde, vrp. Ajde, sad možeš. Tako je. Jo, kako me oće, bre. Stili, ajde još jedan pa da dobijem krokodila. Iz reke Nila. Krokodila iz reke Nila. 50 golda. Demed. Dumed. Ajde, kako banzem, ono iz banzem iz spelu Demed. Dumed. Bam! Brzak, power up! Bam! PewDiePie znak. Idemo, što. Ajde. Tako je, ali me oće tiketi, nevjerojatno je. Majko, koliko smo dobili? 5, 6, 7. A moj, 3. A ja imam sad Youngmi. Ladno 20 za redom. Zezaš me neko, vrati mili. Zamislite sad na zadnji dobijemo krokodila. Isključamo krokodila, majko. Dobio sam protektive, shielde, power upe. Dobro, idemo dalje. Molim te. Ovo je predzadnji. Ili zadnji. 100 golda. Ljudi, da se prekrstimo, Bože pomozi. 3, 2, 1. Idemo.
Tam, tam, tam. Ajde, ajde, ajde. You got the Midas Dash Power. Ljudi, super smo prošli. Šta da kažem, ljudi? Ekstra smo prošli. Imamo 4392 zlata, što je nice. Tako da, ljudi, to je bilo to od ove epizode. Da ne pričam više, da vas ne smaram više. Idite, radite nešto pametno na trening. Igrajte se, baš me briga, to je vaša stvar. Samo ne gledajte mene budalu. Ljudi, to je bilo to od ovog viđenja. Vidimo se u sljedećem. Pozdrav!